Vučiću, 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 Vučiću. Pumpaj, pumpaj, samo pumpaj, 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 samo pumpaj, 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 samo pumpaj, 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 samo pumpaj. Nešto pada, vlada bura, studenti blokada. Ne bih znao tačno kada skinut ćemo ovog smrada. Studentima se dičim, sendvičarima sendviči. VPN-i vidi vici, samo pumpaj, samo piči. Naši studenti i đaci, organizacija puca s druge strane neki ćaci. Kad krene da priča muca, ko je ko, znamo to. Ide šta, biber so, nije so, nego sprej. Instaj, sve je okej. Pumpaj brže, pumpaj jače, pumpaj pritisak mu skače. Malo cvili, malo plače, kad će protest, evo sad će. Pumpaj brže, pumpaj jače, pumpaj pritisak mu skače. Malo cvili, malo plače, kad će protest, sad će. Pumpaj, pumpaj, samo pumpaj, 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 samo pumpaj, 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 samo pumpaj, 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 samo pumpaj. Poštovani sugrađani, poštovane sugrađanke, ovo je naše 6. okupljanje, naša tišina danas će trajati 1 minut duže. Vukašin nikada neće maturirati, neće biti ni na maturskoj večeri, verovatno ni maturske večeri neće biti jer će razred biti u žalosti. Možda i cijela škola, možda i više škola. Možda je imao i devojku, možda su zajedno planirali budućnost, odlazak na studije, decu. Čitavoj jednoj generaciji matura će ostati u vrlo bolnoj uspomeni za ceo život zbog korupcije. Ali zahtevi još nisu ispunjeni. Niko još za nesreću u Novom Sadu 1. novembra 2024. godine nije odgovarao pred sudom, a to je skoro sve što studenti u Srbiji traže. Oni ne traže obaranje vlasti kako mnogi koji ne razumeju njihov pokret očekuju. Oni ne traže da preuzmu vlast kako ih neki optužuju. Njihovi zahtevi su minimalni. Ono najmanje što demokratska, politička, pravna i moralna svest svakog od nas očekuje, a to je, pod 1, objavljivanje celokupne dokumentacije koja se odnosi na rekonstruisanje železničke stanice u Novom Sadu, na kojoj je zbog kolapsa nadstrešnice života izgubilo 16 osoba, dok još jedna teško povređena se bori za život. Dokumentacija je trenutno nedostupna javnosti. Pod 2. Potvrda nadležnih organa o identitetu svih lica za koja postoji osnovana sumnja da su fizički napala studente i profesore, kao i pokretanje krivičnih postupaka protiv njih. Takođe, zahtevaju da se pomenuta lica razreše dužnosti ako se utvrdi da su javni funkcioneri. Studenti naglašavaju da se ovaj zahtev odnosi na svako buduće lice koje bude fizički napalo studente i profesore i sve druge građane koji učestvuju u mirnim građanskim okupljanjima. Pod 3. Odbacivanje krivičnih prijava protiv uhapšenih i privedenih studenata na protestima, kao i obustavu već pokrenutih krivičnih postupaka. Pod 4. Povećanje budžeta za visoko obrazovanje za 20%. A juče je dodati 5. zahtev, a to je utvrđivanje šta se desilo i ko je odgovoran za upotrebu zvučnog oružja 15. marta na velikom protestu u Beogradu u 12. minutu tišine za poginulo u Novom Sadu. Ovi zahtevi predstavljaju civilizacijski minimum svakog normalnog društva, bez obzira na političku, nacionalnu, versku i ideološku opredeljenost njegovih članova i članica. Zato svi mi, koji iskreno i javno želimo da podržimo studentske proteste u Srbiji, moramo sve svoje ideološke maske i kostime da ostavimo kod kuće i izađemo na ulice kao ljudska bića i kao građani i građanke koji i pored svih svojih različitosti uspevaju da prepoznaju svoj opšti i zajednički interes, a to je vladavina prava i jednakost pred zakonom. Upravo to je lekcija koju nas studenti uče. Lekcija koja se ne drži u zatvorenim akademskim i političkim krugovima, niti u izolovanim laboratorijama, već pred očima svih nas i sve što nam je za nju potrebno su javni prostor, otvorene oči i zdrav razum. Sada bismo vas zamolili za tišinu u trajanju od 16 minuta za nastradale u Novom Sadu. Saru Firić, Valentinu Firić, Đorđa Firića, Milicu Adamović, Nemanju Komara,
Anđelu Ruman, Miloša Milosavljevića, Stefana Hrku, Sanju Ćirić-Arbutina, Goranku Raca, Vukašina Rakovića, Milevu Karanović, Đuru Švonju, Vaska Sazdovskog, Anju Radonjić i Vukašina Crnčevića. Verujem, cenjeni sude, da dobro poznaješ ljude. Vi barem imate posla, jer čud je čud, a sud je sud. Verujem, cenjena glavo, da si i učio pravo, da svakom sudiš pošteno, jer čast je čast, a vlast je vlast. I sve po zakonu, zato sam prvi, ne bi bilo ove krvi da je bilo sve po zakonu. Vlast je vlast i ja to poštujem. Tu su paragrafi pa zagrabi, neki stoje i đavolu i đakonu, pa nek se zna. Nek su mi gazili njivom, mojom se sladili šljivom, uvek je lopova bilo. Pumpaj, samo pumpaj. Nešto pada, vlada bura, studenti blokada. Ne bih znao tačno kada skinut ćemo ovog smrada. Studentima se dičim, sendvičarima sendviči. Veni vidi vici, samo pumpaj, samo piči. Naši studenti i đaci, organizacija puca s druge strane. Neki ćaci kad krene da priča muca. Ko je ko, znamo to, ide šta, biber so, nije so, nego sprej. Instaj, sve je okej. Pumpaj brže, pumpaj jače, pumpaj pritisak mu skače. Malo cvili, malo plače, kad će protest, evo sad će. Pumpaj brže, pumpaj jače, pumpaj pritisak mu skače. Malo cvili, malo plače, kad će protest, sad će. Pumpaj, pumpaj, samo pumpaj. Pumpaj, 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 samo pumpaj. Pumpaj, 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 samo pumpaj. Pumpaj, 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 samo pumpaj. Ovdje niko se ne plaži, džaba važi, bati naši mafijaši i sektaši. Eno Šarovića maši, AS radim do parka. Počeo da slušam to palka, studenti su naša barka, al ne ovi što će da uči. Pumpaj brže, pumpaj jače, pumpaj pritisak mu skače. Malo cvili, malo plače, kad će protest, evo sad će. Pumpaj brže, pumpaj jače, pumpaj pritisak mu skače. Malo cvili, malo plače, kad će protest, sad će. Pumpaj, pumpaj, samo pumpaj. Pumpaj, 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 samo pumpaj.